Vuče na proleće, kaže meteorolog Đorđe Đurić. Prema njegovim rečima, ledeni talas sa temperaturama u debelom minusu, koji je konačno iza nas, predstavlja zvanični kraj zime. Mnogi su već počeli da se pitaju da li je vreme da polako ostavljaju zimsku garderobu u ormane ili nas čeka još jedan nalet zime. Bojazan bude slike iz Amerike, na kojima su prikazane posljedice strašnih zimskih oluja koje su se neočekivano spustile sve do Meksičkog zaliva. Imajući u vidu da se i sneg u prošlom ledenom talasu spustio sve do Atine, mnogi se pitaju da li se tako nešto može desiti i nama u drugoj polovini februara i martu i da li treba da sačekaju sa letnjom garderobom. Trenutno sve vuče na proleće i temperature će biti više od proseka za ovo doba godine, za 5 do čak 10 stepeni. U proseku je između 5 i 9 stepeni u februaru, a sada ćemo imati od 10 do 15 stepeni, kaže Đurić. On je obradovao sugrađane tvrdnjom da će lokalno do duše temperature biti i više. Lokalno možemo očekivati i temperaturu od 20 stepeni. Jutra će do duše biti hladna i maglovita, ali će dani biti topliji od proseka. On ipak upozorava da nas kraje meseca najverovatnije čeka zahlađenje. Snega ne bi trebalo da bude u ravnici, ali ima uslova za ledenu kišu. Jedini izuzetak je Negotinska krajina, koja je poslovično hladnija od ostatka Srbije. Osvrnuo se i na pojavu snega u martu, kako nam se desilo prošle godine. Sa prvim danom marta počinje klimatsko proleće, ali mart je generalno mjesec iznenađenja. Nekad u martu ima više snega, no u januaru. Prošle godine je sneg pao 20. marta. On se osvrnuo na snežne oluje koje su pogodile Sjedinjene Američke Države. Amerika je zemlja klimatskih i meteoroloških ekstrema. Tamo imate užasno vrela leta i užasno hladne zime sa dosta snega. Rekao je da Srbija i Amerika ne mogu da se porede. Naša klima nije toliko ekstremna. Zna da bude hladno i da bude snega, ali su barem u zadnje vreme hladne zime izuzeci od pravila. Posljednja prava zima je bila 2012. ali smo snežne talase imali i 2016. i 2017. Ima manje snega nego u vreme naših baka i deka. On je ipak rekao da je teško biti 100% siguran šta će zaista biti, pošto je meteorologija nepredvidljiva i precizne temperature mogu da se pouzdano znaju za 3 dana unapred. Siguran sam za sljedeća 3 dana, a mogu prilično dobro da pogodim šta će biti do kraja mjeseca. Posle toga je teško reći, ali kao što sam rekao, mart je nepredvidiv, iako je proletni mjesec, kaže Đurić. Sa njim se slaže i prognoza Republičkog hidrometeorološkog zavoda od 16.2. do 15.3.2021. godine. Temperature će biti stabilne, bez ekstremnih padova temperature, a prolazno zahlađenje kratkog daha doći će krajem februara i početkom marta. Sudeći po prognozama, iako nam je proleće na dohvat ruke i možemo da uživamo u lepim februarskim danima, ne ostavljajte zimske stvari barem do marta.